Poštovani autori, dragi prijatelji, uvaženi gosti, sa velikim zadovoljstvom vam se obraćam kao predsjednik žirija osmog po redu festivala Moje selo u pričama i pesmama. Velika mi je čast svakako da predsedavam uvaženim žirijem i ta čast mi je ukazana kao prošlogodišnjem dobitniku velike darodavnice za knjige o zdravstvenom zadrugarstvu koje je poteklo na srpskom selu, dakle izum je srpskog sela i to ne samo u tadašnjoj Srbiji, nego u celom svetu i to predstavlja neka naša nova saznanja o značaju srpskog sela u globalnim okvirima. Iako vam se danas obraćam iz Nice, dakle sa juga Francuske, moje misli su u Srbiju i srpsko selo i uz sve vas koji ga čuvate svojim perom ili na neki drugi kreativan način. Upravo zahvaljujući vašem predanom radu, istorija i kultura srpskog sela ostaje očuvana na jedan poseban način. Iako je ovo tek osmi festival na dosadašnjim konkursima, pristiglo je veliki broj radova, dakle radi se o više stotina raznovrsnih radova posletih od strane zaista velikog broja autora. To govori samo po sebi o sve većem značaju ovoga festivala, a između ostalog na konkurs se javljaju pesnici, pripovedači, pisci naučnih i stručnih knjiga o selu, novinari, radio i televizijski autori, dakle svi koji na bilo koji način pišu o selu i za selo. Ta raznovrsnost čini ovaj festival jedinstvenim. Napomenuo bih samo takmičarske tematske oblasti, dakle radi se o književnom stvaralaštvu, o medijskom stvaralaštvu, o novinama koje izlaze u selu ili pišu o selu, zatim o fotografijama, slikama, ilustracijama, karikaturama o selu i seoskom životu, kao i o web sajtovima sela ili o selu. Ono što je značajno jeste da je ove 2025. godine stiglo 85 radova od strane 58 autora. Žiri je odlučio da darodavnicu dodeli 16 autora, a velike darodavnice dvojici autora. Takođe, po prvi put ove godine dodeljujemo i priznanje za životno delo za višedecenijski prosvetno-pedagoški rad na selu u Republici Srbiji. Napomenuo bih da u Francuskoj postoji stara izreka o selu koju volim, koja kaže c'est à la campagne qu'on apprend à vivre, što znači na selu se uči živeti. Ta rečenica dosta dobro opisuje zašto je ovaj festival toliko važan, jer vi zapravo svojim radovima podsjećate sve nas, a takođe i celokupno društvo o tome na koji način se na selu i od sela živi, kao i koje su sve to vrednosti koje je selo utkalo u društvu tokom vremena, a ima ih jako puno. Ovaj festival, iako tek osmi po redu, već je dobio i međunarodni karakter, dakle mi danas imamo učesnike iz regiona i Evrope. Prošle godine je prvo priznanje otišlo van Srbije u Francusku, o čemu sam već govorio. Međutim, jako je bitno da se zahvalimo za angažovanje i za rad, kao i za održavanje ovih 8 sadašnjih festivala, predsedniku Saveta festivala Branislavu Gulanu, analitičaru i publicisti, zatim direktoru festivala doktoru Milutinu Matiću i predsedniku organizacionog odbora akademiku profesoru doktoru Radenku Krulju. Takođe, veliku zahvalnost dugujemo i gradu Kragujevcu koji 8 godinu za redom omogućava da se ova manifestacija održi. Na kraju, zahvalio bih se svima zato što čuvate selo u reči i slici ili video zapisima i neka živi srpsko selo i neka živi svetionik. Živeli!